Zato što neko navija za Zvezdu, neko čak i za Partizan. Znači, imam pravo na svoje političko mišljenje, tim pre što se buni ko Grk u apsu, jer je svim strankama u Srbiji zabranjeno da prave koaliciju sa nama. Tako da je to dovoljan razlog da se bunim, jer spadamo onih 8-9% Srba koji politički ne postoje. Vi se politikom spale, radi, ćuti, jedi i ne veruj više nikom. Lezi, dikse, ustaj, sedi. Lezi, dikse, ustaj, sedi. Kada sam ovo pitala u vezi sa političkim mišljenjem, htela sam da vas pitam za našu redovnu rubriku Kakvi smo mi Srbi, odnosno šta su nam mane, a šta su vrline. Mislim da biste vi to mogli vrlo lepo i jezgroviti da kažete. Ja sam napisao jednu pesmu koja kaže Srbin je lud, Srbin je proklet, jednom ga ubiješ, on će opet. Mislim da to najbolje definiše naš narod. Sjajni smo narod. Svaki prosječan Srbin misli da može da bude predsednik Republike i selektor fudbalske reprezentacije. To je jasno. Svaka prosječna Srpkinja misli da može da bude pevačica. Sigurno. Najmanje. Svaki Crnogorac misli da je pesnik. Njegoš, najmanju ruku. Sve vam kažem da se ne slažemo, naravno. Da se svađamo, i da se svađamo na nivou gradova. Svaki grad ima svoje posprdno ime. Mi iz Čačka, mi smo Grebići, ovi su Podvalađi, ovi su Ercovi. Ko su Podvalađi? Valjici. Aha, ispričajte nam malo, mi ne znam. Ovi su Čivijaši. To što nišli je beše Čivijaši. Ne, Čivijaši su Šapčani. Ali ovaj... Čarapani, Kruševljeni, da. Ali mrzimo se tako na... U lokalu. U lokalu se mrzimo. Hrvati su tu u prednosti, oni se mrze regionalno. Dalmatinci ne vole Zagorce i obrnuto. Isto, Slovenci se mrze regionalno. Međumurci je ovo ono. Dolenci, Gorenci. To su oni u prednosti i se drže zajedno. Mi smo usitnjeni. Mi je, ono... Mislim da Evropa gubi vreme ratujući sa nama. Treba da nas pusti, mi ćemo se sami istrebiti. Stoka ume da nervira, gutaj šta bi se servira, kako je lepo biti glup. Međutim, kad zagusti, kad dogori do ispodnog kata, bilo socijalno, bilo politički, onda su Srbi jako složni. Ti trenutci su se dešavali, 5. oktober je jedan takvi trenutak, kada su svi isto mislili. Tako da mora baš da bude mnogo gusto da bi se složili. Da, sve. I naravno, kad se osvoji vlast, onda počinje otimačina.